sad je, mislim, čvrsto je. Ekskluzivno, Ela Dvornik otkrila u Jeleninom videu da čeri imaju različite tate. Dobro, šta ćemo sa ovim lijepo? Pa drži samo, pa, jel možeš držati? Dobro, dok će se to sušiti. Pa ne, ne suši se lijepo ovo, tak brzo, Bože. Ovo je sun-dried eyelash. Se prodajemo ku kurve zadnje. Bok ekipa, dobrodošli nazad na moj video. Sa mnom je danas Ela Dvornik. Ne želi... Ela Dvornik? Da. Prijateljica od Jelena Prijavića. Nema druge titule osim te. Ne, Ela samo Jelenina prijateljica. Ajmo se šminkat. Već nisi ništa, nikakav dodatni... Ne. Ništa, ha? Odmah ideš. Idemo odmah. Odlučili smo da mi neće raditi bazu jer sam veljena, ne da mi se toliko čeka, tako da idemo odmah na sjenilo. Uj! Idemo sa šminka, tako već niste shvatili temu ovih videa. Samo ako niste znali. Danas šta bi šminka. Jelena radila na YouTube-u? No, kuhat. No. E, vidiš, ajde, daj mi ideje, šta bi još mogla raditi. Evo, dođi ti kod mene pa ćemo kuhat. Jel, pa, stvarno me pozivaš, jel? Pa da. Kao, možemo... Zatvorioći. Odmah ide hardcore. A šta si ti mislila? Pa ne znam, mislila sam kao da će biti neka predigra ili nešto. Pa mislim, u ovom smislu, to bi ti moglo biti. E, jel voliš kuhat? Jel volim kuhat? Da. Ali ono, sad mi je baš brutalno iskreno reći. Pa onak volim kuhat, ono, pogotovo volim ali kuhat... Ali ne one tvoje zaleđene pice, što ti... Ma i budala... Isuse, znaš što vaša Mariću, to znam. Pa moram ti malo za paprit. Ne, ti, pa možeš malo sol paprita. Ne, volim kuhat, ali mi ono, jedino ako mi dobro ispadne, ono, ako mi ispadne dobro, ne mi ono izgledu bolje. Pa dobro, ne možeš znat kak će ti ispast. Pa ono, kao znam neka jela, kao znam da će mi dobro ispast. Okay, ove kaj na Pinterestu naći mi nikad ne izgledaju ko na Pinterestu. Dobro, s čim bi me impresionirala sad, ja idem kod tebe na večeru. S čim bi te impresionirala? Da. Pa imam par nekih stvari kojih se ne mogu sjetiti, koje znam da dobro mogu da. Super, odlično. Sad si me toliko uvjerila da idem u Istru. Ne, ali ovoga, baš mi ono, baš dobro nekak... Ne znam dekorirati, jel, ali uvijek bude dobro, baš nekak, imam moc za kuhanje. Zvaću ja Lumi i Bali da, pa može, da vidimo, ali to isto... I ja mi ona je Thermomix, tak da on to sve odradi, ne vem niš. Da. Tak se budeš bojala. Dobra, šta inače jedeš, pošto si sad smršavila kao luda? Pa niš ona klasika, gledaj. Znaš, ono dosadno, piletina sa žara i riža i salata. Čekaj, stvarno se tog držiš? A ne držim se. Pa dobro, daj mi onda reci. Pa sad kad sam smršavila sad, ono, bi lagano Big Mac upadne, pohano, hamburgeri, ono, sve što ne smiješ, kuš, sladolet, čokolada, čips od paprike. Mislim, sad smo riješili, pa godinu dana sam se mrcvarila, pa neću sad za ovih jes poletinu rižu, prvi sam bodybuilder, to mi je malo ono, too much. A dobro, ali opet vjerujem da imaš mjeru. Pa nemam mjeru, jednom što mi se jede, a treniram i sad kad kužiš, kao ja sam sad izgubila tu mast, imam mišiće dobro. I izgledam si okej, ne želim ja sad biti ono six pack, ne znam šta. Okay. Sad ono, ja kad pojedem Big Mac, meni to nije bed, zato što ja znam da ću ja sutra otići u teretanu. Uh-huh. A jela sam ga i prije nego što sam išla u teretanu pa sam bila mršava. Sam kad nisam bila... A dobro, je, ti si uvijek. Kožiš. Zapravo nikad nisi imala, imala problema s kilažom, osim poslije trudnoće. Da. A ti šta ti jedeš? Šta ti jedeš? Joj, mislim da nisam trenutno dobar primjer. Znači isto kao ja. Pa ne, pokušavam jest zdravo, ali količinski sam krenula jako malo jest. Tako pa da, to ti je moj problem. Tako da nije baš nešto što bih preporučila. Mislim, naravno da imam rezultate, ali dugoročno nije baš najpametnija opcija. Kužim. Ali ne znam, nekako pokušavam balansirati ono da imam stvarno i proteine i ne znam i riba, da mi je šareno na tanjuru, ali ovisi je naravno o danu i o raspoloženju. Pa daj, kako te pukne? Ja dosta često jedem ostatke teove, tako da... Da, pa to je najveće. Meni najgore kuće, dok kuham, onda dok ideš degustirati, ja se ne jedem od toga. Mm-hmm. I onda ne više sjesti jest. I onda sjedneš da jedeš pa mama može vode, mama može soka, mama kakala sam, opiškala sam, mogu te ona nikako dovršiti. Zgadi mi se već. A šta njima kuhaš najviše? Ona znaš kaj, kuhaš? Oni su ti sad u onoj fazi kao bljak, fuj, da, da. Mm-hmm. I sad ako Bali kaže da je bljak, onda Lumi neće jest. Tako da ti moramo ono, Bali ucjenjivati, kužiš.
Neka, mislim, neću vam sada zakrivat sve trikove. Pa daj otkri. Pa ne može to, nećemo te mame s Facebooka da nam pišu komentare. You're not welcome here. Odite na Facebook. Ovoga, nećemo to, ali da, ono, ucijena padne svakakva. Tako da, ono, pa proba malo karfiola, malo brokola, ono. Možeš čak napraviti picu na bazi od karfiola. Da, znam, probala sam to. E, jel ti dobro to? Pa, znaš kaj, nije mi ispalo dobro. Mislim, pričam o karfiolu, ali... Uzela sam, znaš, zato kaj ga moraš fule jako isjedit. Pa je, je, malo je proces, ali nije tako loše kako... Kupiš si fino onaj proteinski miks i pomešaj ga s vodom i bok. Proteinski miks, šta je to, nauči me, ne znam. Kje, nisi vidjela onaj video gdje ja radim kao Joker picu? Jesam, ali nisam gledala da bi radim. Varno, to ti je u kutiju. Dala sam ti like. Thanks. Hvala. Da, volim. Da. Dobro, protiv. Evo vidite da lajkovi ništa znači. Ljudi, ništa znači, ova nije ni pogledala, sam joj stisala. Nisam se pripremila, dobro. Mogla sam da samo pljuvat po tebi u video, ova bi lajkala. Uglavnom, to ti ko vam reći neki miks, ima ti 40% proteina i pomešaš ga sa vodom i to ti kao baza za picu. Mislim, budemo realni, nije ono tijesto. Dobro, ali ima bar malo onaj. Ne, okej, okay, ono, mislim, staviš gore sve neproteinske. Pa dobro, balans u životu je bitan balans, malo kao, ovo da malo... Kao, jedi proteinsku pizzu, baš čoba. Pizza i gore malo majoneze. Da, to je to. Naravno, Jelena je rekla da mora paziti što jede, pa je naručila pohanu piletinu na salati. Jer sa salatom je, što znači da automatski ima 50% manje kalorija. A da, ja si u životu pojednostavim tako, ako je salata, nije bitno da li je baza tjestenina salata, ali ako se zove salata, onda salata. Da, pa eto, to vam je dijeta. Tako ali funkcionira, smršavila sam, ajde. Pa kužiš, zato kad si se uvjerila da je to tako. Pa eto vidiš, placebo efekt. Ok, ajde mi malo pričaj o poslu. Šta da ti pričam o poslu? Pa daj malo približi ljudima naš posao. A, pa ne znam kako... Ko je bolje od toga, to je za to od tebe, mislim, realno. Pa ne znam zašto misliš da nema neko bolje. Kaj ja znam kaj ti radiš, na primjer. Koliko ti para zarađiš? Aj, reci ljudima koliko ne, šta, koliko košta? Kao u smislu, mislim, ti si makar u svom poslu. Aha, a ti kao nisi. Pa pričamo o tebi, pa ti dobro, si the star. Pa dobro, nemoj sebe omalovažavati. Vidiš kako si lijepi projekt napravila. Ne znam kaj da ti kažem o poslu, ima svega i svačega. Dara, kak si krenula? Znam da je to ono najiritantnije pitanje, ali te moram pitati. Pa zato kaj sam bila... Osim tog što si, mislim... Čak imaš lako to da ti pomogu. Hvala ti, ljubav. Neš, bili su oni dvornikovi, ne reality show. To sam gledala. I onda su me skitali kao glupaću, razmaženo u pubertetu. I onda sam se mislila kao nisam ja tako, sad ću ja svima dokazati da sam ja normalna. Pa kad nisam bila normalna. I otvorila sam Facebook grupu. Koju nećemo jesti još neko vrijeme. Hoćemo. I uglavnom, otvorila sam ti Facebook grupu, dobro. Jer nije bilo page-a tad. Nek' si mogu imati grupu, u grupi si mogu imati maksimalno 5000 ljudi. I kad sam imala grupu s puno ljudi, počela sam ti raditi kao PR za klubu, jer kao da dovedem ljudi, kao već imam 5000 ljudi, kao, znaš, ja rekao, dobro, to je bio moj prvi influence posao. Okay. Znači da bi bilo kao, ne znam, 10 kuna po osobi koja bi ušla u klub. Što bi bilo vrlo. Za to vrijeme, da. 1200 kuna po danu sam zarađivala, mislim, jedan dan u tjednu sam radila. Sorry. Oprostite. Izviniti. Pa snađe se, izviniti. I ovoga. I ništa, jedno su došli page-ovi, kak ne možeš imati više od 5000 ljudi, kaj neće imati dvije grupe, ne ima jedna, ne ima dva, kužiš. Došli su page-ovi, ja prebacim se na page. Bore. I tu ti je krenulo. I ja se točno sjećam, ono tipa 2013. Sam ti već imala nekih 56.000 followera. I ništa, to ti lagano krenulo i ono kad su ljudi naš skužili kao bog te pa ono naš mogli bi nešto od ovoga, onda sam napravila prvi giveaway. I znam da ti sam da tako zarolalo i bar ne prestati postaći na tom videu. Ali kao pustni prirodan razgovor pa kao... Sam ti, pa ti budi prirodna. Šta? Kom se ne sviđa, nek ne gleda. Onda kad su ljudi skužili kao pa mogli bi nešto kao tu, kad je krenulo, ako vidiš mene upala se karomed, jer ja sam već u to vrijeme imala preko 100.000 followera. Što je tad bilo fakat ovo. Da. I tak da je ono, nisam sad ništa, neš meni se to slučajno desilo tako spontano, prirodno, ko je znao tad da ćeš moći od tog zarađivati, kužiš. Šta misliš o tome kad te ljudi govore da bez tate kao ne bi bila danas? Pa gle, jel bi ti bila Jelena Perić da ti tata nije mamu oplodio?
Legitimno. Jel bi moj tata bio divno dvornik da nije bilo Borisa dvornika? Legitimno, okej. Pa je legitimno. Mislim, svi mi nasljeđujemo, znaš ono, netko ima zlatarnu pa mu sin bude zlatar. To su neke stvari koje jednostavno nasljeđeš u obitelji i to je totalno normalno. A sad možda je sin loši ili bolje zlatar, nije bitno. Ali ja nisam nekako koliko je možda nasljedila tu neku ludost na taj javni život. Mi smo dosta onako ekscentrični ljudi. Ali svako od nas je bio nekako najbolji u tom svom poslu. Moj tata nije bio glumac, bio je pjevač. Nisam ja pjevač ni glumica, nego sam nešto između... A dobro, imala si izlet u pjevačke vode. Pa dobro, volim se ja izletavat. Hoćeš ponoviti to? Pa da, sad ćemo svašta, sad ćemo repati. Mislim, vidim nešto da bacaš. Nešto sam bacala, ali to ja ti to zovem kriza srednje godine, nemojte me ozbiljno shvaćati. Moramo i to proći. Bar nisam još obrijala glavu na čelo. Ali imamo vremena. Zamisli, da. Britni faza. Lagano, koliko ekstenzija nosiš. A mogla bi malo recovery, znaš, restore. Odem na Bali, još išam se na čelo. Ne, nemoj. Nemoj. Ja volim tvoje hair transformacije. Dobro, imamo perike u najgorem slučaju. Dobro, a daj mi reci kako ti kosa, mislim, koliko se farbaš, kako ti izdržava kosa. Ja ne znam, ova moja kosa stvarno je, evo, stvorena da ima... Za gluposti, sad bi ona rekla za stranje. Ne. Ne, ali doslovno je rođena da ima ugovor sa frizerskim salonom. Kao moja kosa ima posebnu firmu. Ovo se svaki dobro, nemoj baš na kameri sad lajne tu raditi. Čekaj, a koja ti je najdraža transformacija do sad koju si radila na sebi? Kao, misliš s kosom? Da. Nemam pojma, nekako uvijek volim kad odem iz jedne krajnosti u drugu, znaš ono tipa... Malo tipa, malo se seksi. Ovoga. Kad odem, znaš ono tipa stalno smeđu u bijelo, onda mi je to najdraže jer mi je onako kao šok mi je. Da. A ovo kada... Kako si sebi onako kao... Pa ne znam, ja jako volim tu bijelu kosu, ali mi je užasno teško održavati. Dobro. I naš preljep se ispire i može izgledati dosta jeftino nakon par pranja. Znaš, to mora svaka dva tjedna. Ja ne mogu to. A nije ti baš sad zgodno da putuješ? Ali volim te ono malo, znaš da ja volim te malo lutkaste. Nekak, i bila mi je lijepa onak Elsa, znaš, ono, Game of Thrones. Nekak lakše mi je sad, znaš, ovdje mi ono izrastim izrast pa se ne vidi, ne moram brinuti oko toga kad ću ići frizeru. Sadaro, ti si meni najdraža kad imaš ovako. A, kao neki, da. Kao, kad sam cijela neprirodna, bar da kosa izgleda prirodno, iako je ona neprirodna. Znači, u biti ne znam da li postoji išta više što je moje na meni. Još ovaj prirodni make-up koji ti sad radim. A daj mi reci, kak su klinkice? Pa bolje neg ja. Da. Kaj baš mi je dobro, idu u vrtić, igraju se, ne moraju plaćati režije, ne moraju plaćati račune, ne zove ih niko. Super ime, čovječe. Čekala, i hodiš ta u Zagreb malo? Znaš kaj, nisam. Teško mi je zima dok sam u Zagrebu. Nekak, znaš, imaju oni svoju rutinu. Ovako kad dođe tu, onda im je kaos, znaš, u nekom neprirodnom okruženju su, u nekom stanu u kojem nisu nikad bile. I to, ono, tipa da sad baš imam kao... svoj stan u Zagrebu, znaš onda svaka ima svoju sobu pa stavlja tu neke stvari pa ima igračke, okej, ali ovak, znaš, kad se moramo postaviti po nekim Airbnb-ima, ne da mi se naporno. A i njima je naporno, moraš ih stalno animirati. Koliko su drugačije po karakteru jedna od druga, s obzirom da je Lumi sad već dosta velika. Znači, evo, ko da imaju dva različite tata. Da? Tata. Dva različite tata. Budemo DNA napraviti, već ono je. Ekskluzivno, Jela Dvornik otkrila u Jeleninom videu da čeri imaju različite tate. Eto, tako se dobivaju preglede ljudi. Morate znati, jednostavno, ne smišljaju novinari clickbait, mi ih napravimo. Mi njima napravimo clickbait. Oni samo uzmu ono što smo mi njima već dali. Kužiš? I onda se ovi svi nakače, poklikaju, pa se malo isprostriraju u komentarima, ja ništa ne čitam. A dobra, a kak se nosiš s tim? Ne gledam ti, ja sam ti kad je bila korona ono prošle godine kad su baš više dopizdali svima. Rekla sam neću, maknula sam ti sve. Sve sam te blokirala, ali očito nisam otvorila Facebook. Znači ona ima samo page, ali tam nemam newsfeed. Ne čitam ti u oči vijesti već godinu dana. Ja tu već ne znam koji članci izlaze u meni. Ono, malta ne, evo sutra da izađe, ne znam, Charles Pierce u orgijama, ja ti ne bi znala da mi muž bio u orgijama. Evo, toliko ne znam. Ako još na Instagramu nitko ne dijeli vijesti, nego ono kao šerice story. Odnosno, ja živim u nekom svom balončiću rozom i ono, ukoda taj digital. Pa znaš, ono, objavim nešto na Instagram, to je moj svijet, a svi ostali svijetovi mi nisu bitni. Mislim, super si je tako postaviti u glavi. Pa nije čak ni postavka, nego znaš, ono, neznanje je zlato. Što manje vidiš i čuješ lakše. Tako, s čim ti netko nešto kaže, počne ti stvarati stres, frustraciju, počneš razmišljati o tim stvarima. A ti pa te... Jesi vidjela članak koji izašao? Ne mi govoriti.
Jel te brine što se tiče cura, ono, danas, sutra, da njih neko ne krene opterećivati zbog tih stvari? Pa naravno da će ga opterećivati zbog to, pa i mene su opterećivali. I kak ti je bilo? Pa niš, gledaj, to je jednostavno, to je tvoj život, kojiš, ljudi ne kuže, one ne znaju za drugačije. Mm-hmm. Kužiš, njima je normalno da nama ljudi prelaze da nas prepoznaju. One ne znaju za kak je to kad nije tako. Mm-hmm. Ni ja nisam znala kak je to kad nije tako. I onda mi je glupa kad ljudi kažu joj, kak će njima biti. Kak je tebi? Tako da nekog sad pitam, znaš ono, kak je tebi kad tebe nitko ne gleda na cesti? Znaš ono, mislim, glupo zvuči, ali kak je tebi? Ja to ne znam. Da. Nisam to nikad doživjela. Tako da ono, mislim da rodiš u nekoj svojoj dimenziji, živiš u nekom svom svijetu i naučiš se prilagoditi onome što ti je dano. I od tog napraviš najbolje što možeš. Kako je moj tata rekao, pitao ga na latinici, voditeljica ga je pitala kao, jel tebi pomoglo to što je tebi tata Boris Dvornik? On kaže, pomoglo, ja sam to iskoristio, pa nije svakome čača Boris Dvornik. E pa zapravo to je tvoj, to bi zapravo i tebi trebalo. Pa da, zašto ne bi iskoristila ono što ti je dano? Na kraju krajeva, s druge strane, nekako mi je čak i poražavajuće da ti imaš tu neku obiteljsku, ajmo reći, sad sam skoro kao dinastija, ali razumijete što želim, što mislim. Pa dobro, ali imaš pravo biti ponosna na svog tatu. Pa da, imaš pravo nastaviti nešto. I nastaviti, tako je. Ko će ako nećeš ti? Da, onak, ljudi se trgaju cijeli život da postanu poznati, slavni, da nešto uspiju. I onak, sad ti kažeš kao... Kao neću, jer je možda. Neću, jer ona je zinata. Zaki ne, ona, mislim, ako... Možeš. A to je zato što su ljudi danas skloni osuđivanju bez da... Mislim, ne mogu se staviti u tvoje cipele. Osuđujem ja njih, tak da ona. Ne znam. Pa mislim, možeš. Sam kada ja osudim na storiju, 500.000 ljudi će znat više nego ako oni mene osudu u komentaru. Da, nažalost. Ali to ne radimo. Vidite kako su mi pristini. Jel ti došlo nekad da onako namjerno neki hate komentar staviš na... Pa neke sam stavila koji su mi baš bili onak urnebesni. Ali s imenom i prezimenom, da se vidi. A pa realno... Pa, jel bi stavila to ali ikada? Ali smiješ, zato što ako je javno objavljeno... Aha, ako ti neko stavi ispod u komentar. Da, znači ti smiješ objaviti njihov username, ime i prezime ako je on javno napisao na Facebooku. E, ali ako je tebi direktno napisao na, ne znam, u DM. Pa ne znam, nije mi se sad nešto desilo. Zato što baš da se ide svađati u DM. Većinom se ljudi svađaju u komentarima jer žele dobiti like. Mm-hmm. Nije im špica jedan na jedan, onda niko neće vidjeti njihove pametne komentare. A onda niko neće vidjeti kako ih ja poklopim. Da, istina. Kužiš, nije dobro. 5 minuta slave. Moramo se svađati javno. Da imamo kad ćeš lajkova dobiti. Čekaj, ali ti dosadi to nekad ili te fakat to je onako... Ne, nekad me baš zabavi. Znači, onak, nekad sedim onak doma dosadno mi je stavila sam djeca spavati. I onda neko leti neka jasna. Vidiš da sam ja odradila cijeli tvoj posao. Moram to lepo da rana. Pa dobro, ali... ja sam same sebi pitanja postavila. Nije, baš je bilo go with the flow. Inače, dobro sam. Hvala na pitanju. Ide dobro. Nadam se da ste isto dobro, evo. Po horoskopu sam jarac. Pa mogla sam te pitati koja si veličina. Dva dana prije bojiš se ako neko želi lako... poslat poklon, poštanski pretiran s broj 6. Kako je izignorirala zapravo moje pitanje sada? Pošto si nam ovako da pozdravila lijepo. Kao, nisam bila si nama zločiš me lijepo na švinkat pa sam ovog gleda dekolte just in case. Kao, da gledate u druge oči. Prijatelji, hvala ti. Pa nismo bez veze radili. Pa okej, nismo bez veze, ali ono... Nećemo pokazivati... Malo mi je neugodno ako pokušavam šminkat, a ne znam šta da šminkam, da tu stavim kapelicu. Dobro, pa majka sam dvoje djece i imala sam kapučino. Pa ja sam isto, ali ne, imaš tako. Jedno djete, mislim. Pa dobro, sad... A, možda s drugim, kao... Dobro, ovo se zabetoniralo, vrate, ćemo ga zaljepiti. Zaljepćemo ovaj. Jesmo se. Evo, sve mi bude jako mirno. Ovaj neće moći ovo rezati, sve će biti one take. Mi nismo doslovno udahnule zrak između ovih rečenica. Čekaj, moram se koncentrirati. Dobro, koncentriraj se, ja govorim nemoj... kamermanu. A dobro, kamerman jede. Jede. Čeka nas, pristanje. Dže je lijepo. Čekaj da vidim. Užas. Klapa sjeno. E, sad izgledam doslovno. Kako? Kao moja mama, 1999. She's got a love. Da, dobro, strepali su mi jednu. Znam da ljudi sad će sarkazam i zezanciju. Mislim da ne, što ne, što najgore. Dosta sad će oni misliti da se onak, da se kao, dobro, u biti na to kaj mislite kaj god dođete. Sam kliknite, lajkajte, šerajte, komentirajte i subscribe. Jel izlaziš? Kaj bi izlazila van? Pa što ja znam? Moram zarađivati pare. Poslije ćemo izlaziti van. Pa ti si cool mom, ono... Pa ono, bila sam na zrču i to zrče još dan danas dolazim k sebi. Sad se probudiš i ono, do srijede ne možeš. Znam, bila sam ja nedovoljno. Da.
prvi put u ne znam, imaš ono čim se namešla 30, da je kao samo jetra je rekla, sad ćemo malo lakše, oporavak malo duže traje. Psihički i fizički se malo duže traje, tako da nije baš, nisam nešto od izlazila u zadnje vrijeme. I znaš šta, počela mi se da šta da sam najstarija uvijek. Znaš ono, dođeš u ekipu, svi imaju 25 godina. Znam to. Jel da? I ljudi mi se obraćaju sa teta, onak... tako da ono, I know my place i moje mjesto nije u klubu. Da. Kužiš, sad sam onak kao weird person kao koja stoji sa strane na šanku. I... si ona čudna mama. Da. Dobro, ajde, kao mene sad znaju pa kao nisam toliki kriv. Da. Ali ono, kao, znaš onak, doslovno... onak, ekipa je rođena 2000-te, oni imaju 22 godine, Jelena. 2000-te, jel tebi to jasno? Da. Sjećam se kad sam slavila 2000-te. Jel voliš kad te šminkaju ljudi? Volim kad sam ovak brzi kod ti. Jel da, viš kako sam baš... ne volim kad me onak sat i pol maltretiraju. Kad smo već kod izlazaka. Svoj najluđi izlazak. Pa nemoj, mislim, možeš malo iscenzurirati, ali ono... A ti da tada... Šta je to? Šta vi mislite? Kaj je bilo? E, imaš ti britanski naglasak dok pričaš engleski? Da, priznam ovo američki, ali onda mi je dopizdilo i to je sad na mene imamo onaj pol... Čekaj, kak ti može dopizit, pa jel ti prirodno to naučiš ili ne? Pa ono, mogu ja sve izmislit, ali ono... sad sam ljena nekad, pa sam bacam po hrvatskom engleski. Nekad se da... Kronglish. Nekad se čujem ujutro kad čao što mi porko. Ja mi se ne znam. I just wanted to let you know that... slušam poruku, natrga na kjesu se šta je ovo. Čekaj, on naučio više taj hrvatski? Ne, ni neće, budemo realni. Ne znam ga ni ja, a kamo li on? Ja mislim da on u stvari razumije sve. Ma razumije on dosta, ali neće, ne može. Ja bi već progovorila, bog te, afrički, ne znam, da živim 6 godina otpad, kak ti se ne da? Ali to je problem koji što ljudima kad priča engleske, većina ljudi priča engleske. I onda on nema, on ne osjeća potrebu kao da mora, kužiš, naučit jezik. Makar tamo sad živimo u Balama, tamo niko ne priča engleske, tako da na pantomimom se... Pa on onda ovako priča. On ti ima poru kao da što glasnije priča, da će ga više razume. Baš, na šta, evo, Jelena. A nemoj me sad, baš ti je dobro. Čekaj. Ja bi mogla lagano u Gajevo sad. S ovim dekoltem imaš. Imaš šminkom. A daj baš ti kao lutkica s tim okicama velikim. Mislim da si mi smanjala cijenu. Nisam, baš si slatka. Baš sam cute. Sad si mi nakon, znaš ono, lutka. Samo kečkice mi samo fale i imamo rješenu priču. A što ne voliš ti te kao malo? Volim. Aj pa vidiš. Sa ono što je u zadnje vrijeme se očinim šminkom i možda jako mi je čudno vidjeti sa šminkom. E, jako ti namiriš. A ne moraš to raditi. Moram. Ne moraš zaista. Šta sad? Šta si se napravila? S maskarom si. Pa kad si mene špricala? Dobro, vidjeli su bez toga, okej, okay, ljudi su se navikli na mene. Da sam ja malo nevrodna, tako da može biti maskara. Mislim, ja bi sad ovo očistila, ali poznavajući nju ne treba. Zašto? Znači, fora je bilo da se ja i ti družimo. A znam, ali ne da baš hodaš sa... Pa neću hodat, Ljubav, ja ću ovo sve skinut. U redu. Nema na čemu. U redu, volim te. Prljave su mi ruke. Dobro, pa šta je, vidiš da mi je facu prljava. Hvala svima što ste gledali Jelenin video. Vidimo se u idućoj epizodi. Čekaj, pa ne tako brzo. Čuna od kantala, meni nećeš još i čekaj, moram ti nešto donijeti. Aha, imamo joj poklone. Yes. Kao misliš da sam zaslužila nešto? Ti poklonela. Poklonela? To sam sad smisla. Ona mi je poklonela. Ja sam ti poklonela. Ona mi je poklonela. Gotovo, u idućoj epizodi poklonele. Jelena Perić, gost. E, sad sam ti ukrala ideju, sad to ne možeš patentirati. Čekaj, ali ne smijem kao ništa u... Pa bome si me tu lijepo, fino si me... Fino sam ti otežala. Sve si mi omogućila. Pazi, i pijamu, ja mogu prespavati u ovom studiju. Bilo nam je... Hvala što si me zvala. Pa hvala tebi što si došla, iako ovo... Ako ti bude... Ako ti drugi gost ti bude dosta, ti opet me zove. Zašto ja sve žene uvijek diram? Neću, zato što voliš dirati žene. Sad. I
se sa kleje skinut ću, tako da... Dobro. Vidim. Nemoj micat to. Daj da vidim. Ocijenjujem me. Vozi ste.